Sljedeća rečenica, šta je ovo? Šta se na ruskom kaže što, ali se piše sa č-t-o, ali čita se uvek što, znači nemojte čitati što, nego što. Što eta, šta je ovo? Ovo je čaj. Eta čaj. Sljedeća, šta hoćeš? Što ti hoćeš? Što ti hoćeš? Ovdje obratite pažnju na to da u ruskom jeziku, kada uporedimo ove dve rečenice na srpskom i ruskom, na srpskom se često dešava da ispuštamo ličnu zamjenicu, znači ne kažemo šta ti hoćeš, nego samo šta hoćeš, ali na ruskom dosta češće i po pravilu se koristi i lična zamjenica, dakle ona treba da bude očuvana tu, tako se trudite da pišete i da govorite. Dakle, što ti hoćeš? Šta ti hoćeš? Mnogo mi se spava. Rus bi to bukvalno rekao, ja veoma hoću spavati. Što u prevodu znači da treba da napišemo ja, veoma ili vrlo se kaže očinj, ja očinj haću i spavati se kaže spati. Ja očinj haću spati. Postoji još jedna konstrukcija koju sada ne mogu da vam napišem zato što zahteva malo veće znanje i veće poznavanje ruske gramatike, ali srešćemo se i sa njom. Za sada je dovoljno da ovo zapamtite. Ja očinj haću spati. Kao što vidite ovdje, dve stvari treba da izdvojimo. Prva stvar je da se ruski infinitivi najčešće završavaju na c, odnosno t meki znak, prema tome spać je bukvalno spavati. I ujedno da znate, dakle, kada imate dva glagola u ruskom jeziku, po pravilu ovaj drugi ide u infinitiv. Dakle, na primjer, u ruskom jeziku ne postoji ta varijanta kao u srpskom da kažete ja hoću da spavam, pa sada imate da plus sadašnje vreme. Ne, oni uvek koriste pravi infinitiv, dakle, bukvalno ja hoću spavati. I druga stvar koju bih ovdje istakao jeste da glagoli u prvom licu jednine imaju uvek nastavak u ili ju, ima samo nekoliko izuzetaka u celom jeziku, ali o tom potom. Ja očinj haću spati. Ja čitam, a ti kuvaš kafu. Dakle, ako se glagoli završavaju na u prvom licu jednine, glagol čitati je čitać, prema tome ja čitaju. Ja čitaju. Ovo ovdje slovo je ju, čita se kao ju. Ja čitaju, i bukvalno a ti radiš, a ti praviš kafu, a ti, glagol raditi, praviti, činiti je djelać, znači kao delati, raditi, a ti djelaješ kofe. Ja čitaju, a ti djelaješ kofe. Obratite pažnju, možda ste vidjeli i već i mogli da zaključite, a da ova ovdje imenica kofe je nepromenljiva, ona se ne menja po padežima, uvek će imati ovaj ovdje oblik kofe. Ja čitaju, a ti djelaješ kofe. To nam je za sada zgodno, lako se pamti. Dalje, vi idete u pozorište, a ja ne. Vi, što se tiče glagola ići, to se kaže idi, tu imamo malo odstupanja, ali što se tiče samog oblika vi idete, dosta slično srpskom jeziku, vi idiote. Zapamtite još i to kad god imate ovo slovo, sa dve tačkice, dakle Rusi ga retko pišu, čita se kao jo ili kao o, ali uz prethodni umekšan suglasnik i ono je uvek naglašeno u reči, ne morate zasebno da pamtite gde je naglasak u toj reči. Vi idiote, u se na ruskom jeziku kaže vi idiote v, pozorište je teatr, vi idiote v teatr. Dakle, vi idete u pozorište, u koga šta, to je akuzativ padež, u ruskom jeziku se potpuno isto ponaša u jednini, kao što vidite, kao i u srpskom, ne diramo imenicu ako je u pitanju nešto neživo, v teatr. Vi idete v teatr, a ja ne, a ja njet. Vi idete v teatr, a ja njet. Ja neću u pozorište, ja čitam. Dakle, Rusi nemaju zaseban oblik za neću, već će reći, dakle, ne, pa hoću, što znači ja nje haću v teatr. Ja čitam, ja čitaju. Ja nje haću v teatr, ja čitaju. Laku noć, Sergeju.
Laku noć se na ruskom kaže bukvalno spokojne noći. Šta ti želim? Želim ti spokojnu noć, da imaš spokojnu noć. To će biti spokojnaj noći. Spokojnaj noći, znači na spako. Na ovom ovdje o je naglasak, ostala o čitamo kao a. Spokojnaj noći, laku noć. Spokojnaj noći, Sergej. Spokojnaj noći, Sergej. Da nećeš sa nama u pozorište. Ovdje da objasnim zašto sam odabrao oblik ovo da nećeš, zašto sam odabrao negativan oblik. U ruskom jeziku često postavljamo pitanje sa rečicom ne. Zašto? Zato što je tako sagovorniku zgodnije da nam odgovori da neće, odnosno ne stavljamo ga u nezgodan položaj kada mora da odgovori da ne želi. Dakle, šta treba da napišemo? Treba da napišemo ti nećeš sa nama u pozorište. Ti nje hoćeš sa nama, s ili sa, to je isto kao u srpskom jeziku sa nama se kaže s nami. S nami. Ovo ovdje ami zapamtite sada ako možete, kasnije će nam biti zgodno zato što se koristi za instrumental množine, dakle nastavak u ruskom jeziku će biti ami, to se potrudite da zapamtite, naravno bit će još primjera. Ti nje hoćeš s nami v teatr. Ti nje hoćeš s nami v teatr, dakle bukvalno nećeš s nama u pozorište. Mi idemo u pozorište, ovdje opet pažnja, mi idem v teatr. Mi idem v teatr. Zašto pažnja? Zato što mi kada vidimo ovo m na kraju, mi automatski to povezujemo sa našim prvim licem jednine i dakle nama to zvuči kada oni kažu idem i druge uopšte glagole koji će biti u prvom licu množine, dakle mi idemo. Nama to zvuči kao prvo lice jednine, kao da ja idem, međutim pazite, kada je nastavak m na glagolu, to je prvo lice množine. Mi idem v teatr. Mi idem v teatr. Dakle, to je nezgodno i kao što ste već vidjeli ovdje, ovi oblici tipa čitaju, zato što mi kada kažemo čitaju, mi automatski mislimo na treće lice množine i to nas isto zbunjuje. Ali pazite, znači ako je samo ju, odnosno u na kraju, to je prvo lice jednine. Šta ja radim? Ja čitaju. Dakle, mi idem v teatr. Vi idete, to smo već imali ovdje negdje, evo ga. Vi idete, sada imamo i mi idem. Mi idem. Hoćeš li da spavaš? Ti hoćeš spati? Ti hoćeš spati? Hoćeš li da spavaš? Pa dobro, laku noć. Jedan od načina da kažemo pa kao uzvik ili kao rečicu u ruskom jeziku jeste da kažemo nu. Dakle, Rusi obično kada ne znaju šta da kažu ili žele ono da otegnu na početku neke rečenice, oni kažu nu, nu, kada mi kažemo pa. Nu, хорошо. Ну хорошо, спокойной ночи. Ну хорошо, спокойной ночи.